mă zis să dărești și tiri, dă-mă cu de trebe. Gde, gde? Svi pametni, svi znaju. Svi znaju. Dobro, doviđenja. Dobro, hvala ti puno. Da se vidimo. Pa, svi kuvamo, ništa ne rešimo. Če popijemo kod tebe na terasu po jednu čašicu. Ali kada? Odparimo. Ali kada? Ne, sad ne, žurimo. Može i odparimo. Gledaj kako ste dobri ljudi. Hajde kada provedemo. Ovo je samo zamajavanje po meni. Spusti to. Mi, a slušaj. Spusti to slobodno. Slušaj. Mi pre neko godinu smo imali poplavu, ali tu je vuklo, on kakav je, takav je bio. Ali ipak izvlačilo vodu pomalo. Mi ovu poplavu nismo imali. Ali sad je to uništeno i mi, ta voda gde će? Koliko je bila velika cela? Koliko? A? Znaš šta? 80? Pa dobro, ali mogla da vuče, ona bi izvukla. A vukla bre, za kraj korene bi išla. Čekajte, ta cev išla tu i išla pored vas. A ono ne, samo do ovde. Samo do kamer. Samo do kamer. Samo do kamer. A na tamo divlje? Tamo u njivu, tamo u temelji. Pa dobro, ali pa nije dobro. Pričate na srpski, pa ne, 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 pa pričate dobro, im na srpski. Ide pričate im na srpski, da, da su razumeli. I videli su ga, ne samo su razumeli. Ljudi, te pozadi ide. Znaju sve, gospodine, oni, znaju sve. Oni znaju, bre. Vasić nije jučerašan. Znaš od kad je Vasić predsednik? Bio i on. Ne, kad je bio? Pa bio je prošle, preprošle godine. Svi su bili. Dobro. Sve znaju, pila. Dobro. Živjeli, pozdrav, begaju, eto. Dravo, vidimo se. To nas poplavljaš od 89. godine. Ajde, zdravo. Zdravo, zdravo. Ajde. Ćao.